Dobroveče ili dobar dan svima i dobrodošli na večerašnji program koji ćemo realizovati sa našim gostom, dragim Vladimirom Skočevićem Skočom, povodom predstavljanja njegove zbirke poezije Ponekad se probudiš u Beogradu. I sada, namesto čitanja biografije autora i namesto onoga čak što i piše o njemu na koricama knjige, ja bih iskoristila priliku da o autoru zapravo da Skoča samo sebi progovori, zato što je to nešto što on stvarno najbolje radi. Hvala, ćao, dobro večer, hvala vam svima što ste došli. Pa, što se tiče, nešto kao sebi, biografija i to. Evo, ja sam našla tvoj tekst jedan. Aha, aha. Da, da, da. Pa vidiš, pa možeš i to da pročitaš, a mogu ja. A možeš. Mogu čisto o pesmama, pošto me mnogi ljudi pitaju, otkud pesme, kako pesme, nismo ni znali da pišeš pesme. Da, a gde ti sad trčiš, nismo još stigli do tog dela, to ja sve treba tebe da pitam. A, dobro, dobro, onda pitaj. Sve će te to pitati, da. Ali želela sam da pročitam zato što meni se ovaj tekst sviđa i nekako se zapravo, mislim da je dobar uvod u ovo o čemu ćemo dalje da pričamo. U životu sam promenio mnogo poslova. Radio sam na benzinskoj pumpi, bio sam prevodilac engleskog, brisao sam stolove u restoranu, na internet portalu sam objavljivao solidno besmislene vesti iz popularne kulture, ne odobravao ili odobravao komentare čitalaca na te vesti, a dobar deo radnog veka sam proveo kao autor i voditelj muzičkih emisija na radiju. Osim ovog poslednjeg, ništa od tih poslova nisam voleo. Manje mi je smetalo to što sam uvek bio šraf u nekom velikom sistemu koji bogate čini još bogatijim, siromašne još siromašnijim, a više me je bolelo to što sve te poslove iz dubine duše nisam voleo da radim. Opet pravim izuzetak kod puštanja muzike na radiju, ali 2023. ne možete plaćati račune tako što ćete se time baviti. Jednostavno, novac na radiju je premali, ako ga uopšte ima. Imam završenu samo gimnaziju, tako da nisam bio u prilici mnogo da biram, bar kad su legalni poslovi u pitanju. Što se tiče poslova za koje ti ne treba nikakva škola, nije mi se radilo kao vozač, kriminal me nikada nije privlačio, a politika još manje. Tako da sam morao da se oslonim na ono što znam da radim, a da nije puštanje muzike. Jedino logično rešenje za mene je bilo pisanje. Oduvek sam znao sa rečima. Pesme pišem još od ranih razreda osnovne škole, a ocene koje sam dobijao na pismenim zadacima iz srpskog su jedine kojima se mogu ponositi kroz svoje 12-godišnje školovanje. Nije bilo dileme, moj poziv će biti pisanje. I evo ga. Ovo je zapravo deo samo jedne priče koju je Skoča objavio pre nekoliko meseci i sada evo zvanično dobrodošao Skoča. Hvala, hvala, bolje vas našao. I ti si to pitanje već negde krenuo da odgovaraš na njega. Zapravo svako ko tebe pozna i ko prati tvoj rad ima nekoliko fenomena u vezi sa tobom, nekoliko prvih puta. I ono čega bih ja zapravo krenula je to da smo mi, ovo je zapravo treća sreća. Mi sa Skočom dogovaramo gostovanje već, evo, ovo je zapravo stvarno treća sreća, treći put. I to je trebalo da bude, ja mislim, prvi put u istoriji ove ustanove da nam bude gost neko ko piše, a nema objavljenu ni jednu knjigu. Međutim, on toliko piše da smo mi, kao i sada, pa i onda imali zaista dovoljno materijala da možemo da organizujemo jedan književni susret, tako reći sa njim. Međutim, onda iz nekih tehničkih razloga nije moglo prvi put, nije moglo drugi put i treći put se namestilo. Skoča je možda znao tada zašto se baš namestilo, ja nisam znala. I tako sam nazvala ovaj program U susret knjizi. Pa kao jednom će biti, ne znajući da će to da bude za nekoliko meseci. E sad, Skočo, desilo se i to. Desilo se i to, da, trebalo je da bude, nisam ni ja znao da li će knjiga biti objavljena pre ovog dana ili kasnije ili šta li. I drago mi je što je knjiga izašla pre i što je ovo kao neka vrsta, mislim, nije neko promocija knjige,
ali ono što je meni posebno drago, ja u životu sam imao, puštao sam muziku u javnosti mnogo puta, tu su bili razni ljudi, prilaze, upoznajem i to. Kad je književno veče u pitanju, pošto nemam ništa napisano, logično, nisam baš imao mnogo književnih večera. Imao sam u Banja Luci, sticajem okolnosti, isto sam čitao svoje priče sa laptopa, ali samo tamo. Ovo je moje, znači, prvo književno veče u Srbiji od kad sam se rodio. Tako da, ono, svi ste deo neke istorije, recimo. A da li je istina da je izdavač je Buka? Jeste. Da li je istina da je ovo prva knjiga poezije? Da, da, koju... to je istina. Da, mnogo prvih puta, kao što sam jeste, rekao. Jeste, jeste, to je istina. Ja sam želao da mi Buka bude izdavač, mnogo volim njihova izdanja. Cimali su me svi izdavači više puta. To zbog interneta, ono, mnogo mi ljudi prati na internetu i veliki su brojevi i onda, i onda to verovatno ima veze. A Buka, to je baš sam ja htio da bude Buka i poznajem Ivana Bevca, sarađivali smo ranije i onda sam seo s njim pričao. Iskreno mislio sam da on nije uopšte ni zainteresovan za to, samo zato što ne izdaju poeziju. Okay. I pitao sam ga, rekao, čisto, pa da li bi ti čitao moje pesme? Da, daj, pošalji. I već tu me iznenadio, ja mu poslao i on mi poslao 2-3 dana, rekao je skočio, ovo je super, idemo na kafu neki dan i tad sam znao da će biti i to sam bio baš srećan i evo i dalje sam. I sada to čuveno pitanje, otkud knjiga poezije, a ne knjiga proze, s obzirom da smo svi čitali neke prozne tekstove uglavnom. Da. Da. Pa znaš kako, ja sve što radim, radim za nekog imaginarnog sebe. Kad pravim emisiju na radiju, ja biram pesme koje bi se svidele meni da slušam random, okrećem radio. I sad, ja kad bih izdao prvu knjigu, ja bih volao da to bude roman. Jer je meni roman nekako kao album. Uh-huh. A ovo su druge neke kompilacije i pjeva, singlova, B strana. To mi je okej za neke bendove koje mnogo volim, ali u suštini nisam toliki ljubitelj. I onda sam hteo da počnem sa romanom, da mi to bude prvo. I počeo sam da pišem roman pre 3-4 godine, ali očigledno za to mi treba malo više vremena, to je veliki zalogaj i nisam zadovoljan sa mnogo stvari tu, pa sam pokretao, stajao, menjao i to. Iskopirao sam od romana, neće skoro roman. I onda sam razmišljao zbirka priča. Fora je što imam mnogo priča, imam za dve zbirke sada, ali je fora što te isto priče moraju da se ponovo čitaju, lektorišu i to mene ne volim baš to da radim. Ja kad napišem ne bih da se bavim time, ali mora čovek i evo sad se bavim time, ali nisam hteo prvo da se bavim time. A pesme njih imam u džepovima sam. I onda kao ajde pesme, a i nekako imam puno, nakupilo se u posljednje vreme puno tih nekih pesama koje nisu toliko baš lične, u kojima mogu da se prepoznaju drugi ljudi, ono, pominju se i svet danas i politika i svašta nešto i onda sam skapirao zašto ne, ajde prvo da počnemo sa pesmama, a i nekako zbirka poezije mi je onako malo kao neka vrsta meze. Aha. Roman je recimo pečenje, da, aperitiv, otvaraš tako na peti, je. Tako tam, je, tako dobro je. Da. Odlično. Ja sam inače izabrala, zapravo suzila sam prvobitni izbor nekih 12 pesama na 4, da sad bar već ne pročitam celu zbirku. I izabrala sam 4 tvoje pesme koje meni jesu nekako i najdraže, ali su mi i po mnogo čemu karakteristične. Pa ako se vi slažete, eto ja bih iskoristila priliku da pročitam jednu ili ako želiš ti... Ne, izvoli, ti sigurno to radiš bolje nego ja. Dobro. Svet je tako divno i odvratno mesto. Gde si se rodio i kako izgledaš? Određuje te više od onoga šta radiš. Odavno je manje važno da li je ono što pričaš mnogo pametno ili mnogo glupo. Dokud zvučiš sigurno u sebe. Samopouzdanje je precenjenije od Kanjea Vesta. Svet je tako divno i odvratno mesto. Znam više ateista od vernika koji poštuju Božje zapovesti. Poznajem više onih što sve znaju i ćute, od glupana koji samo brbljaju. Video sam više dobrote na pijaci nego na 8 Jola Tango koncerata i svet je tako divno i odvratno mesto. Znam da neodlučnost vodi u grob. Da reči mogu i hoću spašavaju živote.
da sebičnost briše ljude iz uspomena, da davanje uklanja bore bolje od botoksa i da nigde ništa nije onako kakvim izgleda, svet je tako divno i odvratno mesto. Video sam kako novci kolju radoznalost iz koje je krvarilo detinjstvo, sreću u očima stare žene koje su rekli da više nema tumor, mržnju u pogledu mladog čoveka kada spazi drugačijeg od sebe, Chelsea Hotel u Njujorku i Vašar u Aranđelovcu. Svet je tako divno i odvratno mesto. Voleo sam prave ljude, one koji su me činili srećnim, zbog kojih još uvek verujem u čoveka i koji bi dali život za mene. Voleo sam pogrešne ljude, one što su pola najava, pola izgovor, koji mešaju reči davati i daviti, koji su kazna što sam bio loš prema onim pravim. Svet je tako divno i odvratno mesto. Na ovoj plavoj, okrugloj planeti, za koju neki misle da je ravna, rodili su se Adolf Hitler, Raša Popov, Bob Dylan, Simon Cowell, Meryl Streep, Dostojevski, Charles Manson, Gandhi, Milena Marković, Velja Pavlović, Nelson Mandela, Stalin, Margaret Thatcher, Johnny Mitchell i moj deda. Neki od njih su umrli i za vreme života. Neki od njih baš nikad neće. Svet je tako divno i odvratno mesto. Dok se jedni dive uspesima nauke, drugi kako je njihov sunarodnik udario loptu, treći kako je slatko grožđe, četvrti kako je dobro stoji crni lak na nožnim prstima, peti kako je ikona u manastiru pustila suzu, a šesti kako je baš njihovo dete bolje od drugih, ne mogu da prestanem da mislim na Marka Linkusa i da slušam njegov Sparkle Horse i tu savršenu pesmu koja se u prevodu zove Svet je tako divno i odvratno mesto. Onoga što ima poprilično u ovoj tvojoj pesmi, a rekla bih generalno u tvom pisanju, pa i u ovoj zbirci poezije, jesu te kontradikcije i ti kontrasti divno i odvratno. Jest. Volim ljude, sad izvinut ćete, ljudi su govna, ali to on zaista kaže u jednom momentu. Mene zanima kako ti, ja sad neću otkriti budućim čitaocima, ti to nekako rešiš na kraju i nekako pomiriš te kontraste i sad mene zanima da li ti to radiš sa nekom svešću da će to da čita neko ili zaista i u životu eto tako funkcionišeš pomirljivo. Nemam svest da će, mislim da će da čita neko, o tome ne razmišljam u trenutku pisanja, ali ja volim kontraste generalno. Jer kao ono, volim da pogledam nešto što je, mislim, od same muzike koju slušam, stvarno slušam tolike krajnosti. Ja mislim u toj mojoj emisiji Gistro FM da to jedini ja mogu da volim sve pesme u celoj emisiji. Sviđaju mi se krajnosti zato što nekako i ja sam sastavljen od njih. Ja sam nekako u isto vreme i odrastao i klinac i ne znam ono... I onda nemam ja sad tu, to sve što si ti rekla zvuči baš onako ozbiljno, nisam ja toliko ozbiljan u tom. Ja više to šta mi je u glavi, jer je činjenica da postoji nešto što je mnogo lepo i što je mnogo ružno. I to je ono, kao što je rekao jedan veliki čovjek, da there's a crack in every... svuda postoji pukotina kroz koju prodire svetlost. Da. Tako da i sa tim mojim pisanjem da uvek nije sve crno i nije sve belo. I to je, ja ceo život, mene to nervira generalno kod ljudi što svi su u fazonu Partizan je super, ali Zvezda ništa ne valja, ili obrnuto. Da. Samsung je super, iPhone je bez veze, ili obrnuto, i tako. Nije to tako, po meni. Da. I onda pokušavam u tome što pišem da to istaknem, da... imao da nešto valja i u ovome, a nešto ne valja u tome, a i u ovom drugom isto tako. A kada je u pitanju tvoja inspiracija, ono što stvarno svi te već prepoznaju po tome, jeste, čini mi se da ti materijal za pisanje, neko iskustvo, vučeš iz onoga što se zove, što mislim da onako terminološki pripada možda, ili čak kao i koncept nekoj, takozvanoj zapadnoj kulturi, a to je taj people watching, ili kao posmatranje ljudi. Ja nisam sigurna koliko je ovde, mislim, svi mi znamo otprilike šta znači posmatranje ljudi, ali to zaista postoji ne sad ono baš kao pokret, ali postoji kao validan način
i kao put ka introspekciji, gde ti posmatraš, jel da, druge ljude i situacije, slučajne prolaznike, uglavnom neznance, pa eto, toga ima dosta kod tebe, pa ako možeš da kažeš da li je to nešto što ti od uvek radiš ili... Pa ne, znaš šta, to ima veze dosta sa slobodnim vremenom kog ima. Većina ljudi, ono, imaju, ono, brakove, decu, poslove, jure, žure, nemaju vremena ni za to, a kamoli da sede i gledaju Čiču kako se igra sa psom u parku. A ja nemam ni ženu, ni decu, ni poslove, ni kola i to, i imam vremena za to. I onda mi to daje nekada, na primjer, kad se nalazim s nekim negdje, ja uvek dođem ranije dosta nego što se dogovorimo. Ovaj, takav sam, mrzim to kod sebe, volim da dolazim na vreme, ali ne vredi. Ovaj, i onda, na primjer, dođem ranije i sad neko tu stoji, šeta nešto i ja dok čekam, ja posmatram to, nemam ja sad u glavi da ću da pišem o tom. Nego samo posmatram i milion puta se ništa tu i ne desi. A neki put se desi neka sitnica. Javi se čovjek na telefon i kaže nešto što me onako baš pogodi ili me gane i nastavi dalje i onda to iskoristim u nekoj priči. Da. A nekada ruku na srce i izmislim sve. Da, da, pa dobro, da. Gde bi bila književnost da nije fikcije? Pa da. Je li možda neko od vas raspoložen da pročita Oticanje? Dobro. To je još jedna pesma koju sam ja izdvojila. Zove se Oticanje. Hoćeš ti možda? Ne, bolje ti divno. Baš onako ga lepo i glasno. I da, da, dobro. Terasa na komšijskoj kući preko puta kao da je ispala iz crtaća o Tomu i Džeriju. Samo fali ona žena što gunđa i kojoj se vide noge u papučama. Kuća je stara i sigurno ima miševa, a mačke su već svuda unaokolo. Ima prljavu plastičnu nadstrešnicu niz koju se nekad sliva kiša, kao što je ovog popodneva. Gledao sam kako se voda sliva niz nju, usred pretposlednjeg dana u vrelom julu. Slivala se dugo i uporno, kao nepravda niz ovu zemlju. Kao voda iz onog hidranta u Kumu. Kao dete koje otiče iz nas u osnovnoj. Kao muzika iz Briana Wilsona, kao ovo malo života iz mene. Razmišljao sam o ženi koja živi tu, s nevaspitanim sinom tinejdžerom, koji neka duva na terasi i pljuje dole. Otac ih je ostavio kad se mali rodio, ona je medicinska sestra. Ujutru pali svetlo u 16:30, pije kafu i odma juri na posao. Nikada nije imala vremena da ga nauči da ne pljuje i ne sluša ono arlaukanje, što neki muzikom zovu. On je odavno otekao, iako to ne zna. I dok pljušti sve jače i jače, mislim o svim tim ljudima oko mene koji primaju i zadaju udarce. Neki jer stvarno nemaju izbora, drugi jer samo misle da nemaju, ali usred ovakvog kišnog dana svima njima samo treba kišobran, koji će tek poneki i dobiti. Neki ljudi nas čuvaju jer smo im važni, pamte datume i češkaju nas. Ne daju da nam iskipi mleko. Kad nema mosta, oni se ispruže. Kad nema struje, sakupe svice u teglu, a kad nas sve boli, pretvore se u keglu. Zamene mesto s nama i puštaju da kugla zvekne u njih. Neki ljudi nas gaze, traže da mi budemo kegle. Uvek i stalno i samo još malo, misle da je samo njihovo važno. Ako se ne slažeš, onda ih ne znaš. Ako ih ne trpiš, onda ih ne razumeš. I tako sam naučio da niko ne zadaje veći bol od onog ko se pretvara da uživa u njemu. Bilo je vreme za ovakav pljusak. Previše je sušno i toplo bilo. I mada bih voleo da pljušti dugo, danima i noćima, pa onda opet, plašim se da čak ni tada sva ta vodurina ne bi uspela da spere svu štroku koja se tokom vremena nahvatala na svima nama. Ja zapravo nisam bila tako uspešna u tome da pronađem nešto, mnogo intervjua sa tobom vezano za ovu zbirku, osim ovog, mislim, poslednjeg vremena što je izašlo, mada je i Lice ulice nešto radilo. Jeste. Ali još nisam... Da, još nije to, još da. Nije za uktav. I ti si, mislim, ali... uzmite sad ovu informaciju sa rezervom, mislim da je baš u tom intervjuu sa Vremenom skočao, odnosno ti si rekao
da je za tebe pisanje vid terapije, tačnije taj naslov je gotovo clickbait bio, tekst oskoči, kako glasi ovaj naslov svaki put kada mi dođe da razbijem glavu, onako prilično nešto što ne može da se poveže sa tvojom prirodom, ti napišeš nešto. Da, da. Pa da, mislim, ne može da se poveže zato što pišem. Kad ne bih pisao, onda biste gledali me u vestima, u celoj kronici. Pa da, jeste, mislim, sad sam baš pričao sam o tome kako pesme sam ja... Ja sam u stvari počeo da pišem pesme u trećem osnovne za svoj bend. Prvi bend, pod navodnicima. Mnogo sam volao Beatles-e, imao sam 9 godina i rešio sam da sa mojim drugom Željkom iz osnovne škole napravimo bend koji se zove The Insects, gde ću ja napisati pesmu na engleskom, jer nas je zanimao veliki uspeh, ne ovo lokalno. Da, da. I da ja otpevam to, da smislim melodiju i da otpevam i da onda on to skine na gitari i odsvira i napravimo pesmu. Problem je bio što on niti zna da svira gitaru, niti imao gitaru. Ali sam ja svejedno krenuo da pišem pesme za taj bend i napisao sam nekoliko i sestra imala neki Sara Kejko Ferčić. Ja sam uzeo neke dve palice i onda sam tu kao lupao bubanj za melodiju i onda sam snimao sve to na kasetofonu kompjuterskom onom za Spektrum. I tako je to počelo. Posle godinu dve kad sam skapirao da od tog benda nema ništa, ja sam i dalje nastavio da pišem pesme kada god se ne osjećam baš najbolje, obično kad se nesrećno zaljubim. Bogu hvala, 3 decenije to radim uspešno. I više od toga. Kako se zove, i fora je što... Da, i dosta pesma mi je na engleskom bilo u početku, jer sam sve vreme tripovao imaću neki bend, pa će to onda za to da se iskoristi, ali onda sam polako počeo da pišem i na srpskom, i bilo je 50-50, i zaista od svoje te, eto kao, dobro, te pesme su smešne kad sam imao 10 godina, ali recimo do svoje 20 i neke bilo je 50-50, pa čak je bilo više na engleskom. I onda sam, onda poslednjih godina uglavnom je to na srpskom, i to je da, pišem ih bukvalno samo za sebe, godinama, jer kao ono, kada mi nešto nije baš kako ja želim, kada se osjećam loše, smoreno, nemoćno, što god, ja napišem pesmu. I posle te pesme, ukoliko mi se ona sviđa, za mrvu se ja osjećam bolje. I to je to, mislim, ja te pesme nisam nikad pisao da bi ih objavio i dao ljudima i neko čitao i rekao kako ti pišeš dobre pesme. Kako se zove, jer kažem, bile su previše lične. Ove pesme, i one su dosta lične, naravno, ali ima nekih i koje malo može još neko da nešto razume. I onda, tako je to. Ali da su mi terapija, jesu, da, i to što kažem, milion puta me neko iznervira. Ja sam neko ko stvarno, tukao sam se zadnji put kad sam imao 5 godina. Ali nisam takav tip koji nešto se kači s ljudima, ali milion puta me neko iznervira i ja onda da uzmem i napišem pesmu i onda manje, bude mi bolje jednostavno. Svaki put bude bolje, nikad ne bude teže. Ne, bude mi teže ako probam da napišem pesmu i ne ide mi, ne sviđa mi se ili to, onda sam znao, ni pesma mi ne ide. Da, da. Ali u suštini uglavnom bude lakše, okay, da. Čim se ja latim da pišem, znači da je već me to malo smije. Ti si, ja mislim, u podcastu Nevermind, to što pre nekoliko godina si rekao, zapravo ti si od uvek znao da ćeš jednog dana objaviti nešto. Pa naravno, da, znao sam, da. Znao sam, mislim, ne od uvek, znao sam to zadnjih, od kad je to krenulo na internetu. Ja sam pisao za Politikin zabavnik dugo za rubriku Hit strana i 3 godine sam pisao i onda su mi oni ostali dužni neke silne novce. I onda sam upao tu malo u frku i onda sam kao, šta da radim, ajde neke stvari svoje koje pišem na Facebooku da ih kačem, možda će neko da me cimne za neku tezgu. A nisam volao ni Facebook, ni društvene mreže, imao sam devojku, prijatelje u inostranstvu, ne mnogo, i kao, šta će mi to? Nisam tad ni znao da to može se koristiti na milijardu različitih načina. I tako sam počeo da to kačem tu i, izvini, šta si me pitala, gde sam otišao? Da li si ti zapravo od uvek znao da ćeš, pošto to da, je bio... Da. I onda sam na tom Facebooku ljudi počeli da dolaze i povećavajući ti brojevi.
I kad sam vidio već koji je toj broj ljudi i da me cimaju izdavači, ono, znao sam da ću da objavim, ali nikad nisam bio, ja moram sutra, ja daj što pre, ja daj, uopšte ni, mislim, ko što se vidi. Da radiš, da pišeš, tako pa jedno tako će mislim, što bi se ti prilagođavao svetu kada je svet novi. Bravo, odlično. U tvojoj poeziji zapravo o čemu god da je reč, da li je ono što ti kažeš lično ili univerzalno, zaista u svakom tekstu ima puno ljubavi. Puno ljubavi, da li je to i ljubav prema sebi, ljubav prema svetu, koje smo ljubav prema ženi, ljubav prema muzici, nje ima na pretek. Ja sam izdvojila opet jednu pesmu. Je se neko predomislio, možda želi da pročita? Dobro. Poslednji put kada sam video Anu. Poslednji put kada sam video Anu, bio je sunčan dan kao danas. Svet se raspadao baš kao i sad. Očekivanja su i tad rasturala veze. U džepu sam imao MP3 player koji se umeđu vremenu pokvario i sad nigde ne mogu da nađem novi jer svi slušaju muziku preko telefona. Poslednji put kada sam video Anu nisam imao mnogo vere u ljude. Oni su i tad bili lažljiva gamad, egocentrične, kratkovide budale, nesvesne posledice onih postupaka koji dobrog čoveka zavijaju u crno. Lošem daju razlog da bude još gori i to će se teško ikada promeniti. Poslednji put kad sam video Anu, rekla mi je: pazi na svoje zdravlje, večno žive samo junaci romana, a ti svoj još uvek nisi napisao. I zagrlila me kao da je znala da dolaze noći u kojima će faliti više nego sneg zimi i Kurt Nirvani i meni mir da najzad završim taj roman. Poslednji put kada sam video Anu, komšija preko puta je bio sam. Zavesa na njegovom prozoru je imala rupe i uvek je ostao dužan par dinara u radnji. Sad gura kolica s bebom i smeje se. Druga zavesa mu je na prozoru. Sad ostavlja bakšiš u prodavnici, iako je ekonomija gora nego onda. Poslednji put kada sam video Anu, Bajaga je bio u braku i Sonny Corleone je bio živ. Nick Cave je od bola pravio remek dela. Vaterpolisti su pobeđivali sve redom. Frenzen je i tada bio moj omiljeni pisac. Louis C.K. je bio otkazan jer svet smrdi. Borci i borkinje su onanisali na Twitteru, pametni su ćutali, a tupsoni objašnjavali. Poslednji put kada sam video Anu, moja omiljena majica je bila manje pocepana. Borio sam se sa sličnim demonima ko sad. Kamen je isto bio težak, a brdo veliko. I tad mi je bilo savršeno jasno što moj nadimak i Sizifovo ime počinju istim slovom. I tada sam imao probleme sa lovom. Hrlio ka starom, misleći o novom. Poslednji put kada sam video Anu, obećao sam sebi da ću biti bolji u svemu što radim i što ne radim. Bodrio sam se kao Rocky među onim iznutricama. Znao sam da samo tako mogu podneti sebe. I znao sam da je to jedini način da preživim. U suštini tada sam sve znao, osim da je više neću videti. Poslednji put kada sam video Anu, slušao sam Blue o Joni Mitchell i pevala je kako je poslednji put videla Richarda u Detroitu 68. dok je tamo još bilo ljudi. I mnogo dobro sam razumeo svaki stih koji je otpevala, a posebno onaj poslednji Only a face these dark cafe days. Skočo, muzika je zaista, mislim, ja verujem da deo nas Skoču poznaje preko muzike, deo nas preko njegovih tekstova i ja nekako svesno nisam sada spremila neka značajna pitanja da pričamo o tome ko je na tebe uticao, ko nije, to već svi znaju i ako ne znaju, reći ćeš. Međutim, ono što bih te svakako pitala, baš što si ti na samom početku razgovora spomenuo, sada da je u pitanju muzički produkt, šta bi ova tvoja zbirka poezije bila? Kompilacija, album? Da, to bi bila kompilacija. Definitivno. Kompilacija pesama, kao prvi album Darko Daba, Param Parče, recimo, da. Oni su to skupili iz vremena proba i to i objavili. Ja, dobro, to sad nisam ja skupio, da. Većinu sam napisao, ali recimo kompilacija pesama, nekih novih pesama koje, uzeo sam sa YouTube-a moje pesme, posljednje dve godine, to sam i stavio, recimo.
Kako si ti birao inače pesme koje ćeš? Pored toga što si se, jel da, trudio da opet budu pesme gde će, tako reći, koje imaju tu neku notu univerzalnosti, kako biraš i koji naslov je tvoj? Moj naslov, da. Ima pesma, nije Ponekad se probudiš u Beogradu, nego Nekad. Da, to sam namerno htio da bude malo drugačije, bez nekog posebnog razloga, nego sam htio da knjiga se zove tako, a pesma malo drugačije. Ima jedna da nekad se provodiš u Banja Luci, da. Ima, da. Da, pa znaš šta, birao sam ih bukvalno koje se meni sviđe. Ja ono, uzeo sam i čitao i neke koje ubacim ih, ono, ovo mi se sviđa i ovo bi mogla za knjigu i ostavim. I onda posle nekog vremena opet pročitam tu i kao da, mm-hmm. ovo je odležalo i ostaje. Ili ne, sviđa mi se, izbacim i drugo. Tako da, mislim, nemam šta ti kažem. Je bilo preuređivanja nekog? Prilagođavanja ili nešto? Ne, ima toga veliko. Inače kod tebe kada pišeš? Kada pišem prozu, da, uh-huh. ali poezija ne toliko. Poezija je više, mislim, nju je lako i objaviti. Htio sam da se malo zavrti sve to sa knjigom i je, uh-huh. ja da ono mi upoznam ljude i me oni mene uh-huh. i da malo idem po književnim večerima i vidim kako to izgleda. Ruku na srce i iskreno to mi je bilo najlakše da uradim, da objavim pesme. Zato što ih imam puno i nema tu mnogo šta da se sređuje, mm-hmm. lako ih izaberem. Već sa pričama je, na primjer, mnogo druga stvar, to treba mnogo više vremena. I njih i menjam vremenom, izbacujem neke pasuse, ubacujem i to. Ali pesme generalno nemam potrebu da menjam. Pesma neka koja je stara, ona mi se i danas sviđa ili mi se ne sviđa. Mm-hmm. Nema ono kao, samo da je ovo drugačije. Na primjer, dok i sa prozom nije taj slučaj. Da li možda neko od vas želi nešto da pita Skoču? Publika je tiha. I ja da sam u publici bio bi tiha. Bio bi tiha, dobro. Ništa, ja ću onda još jedno da pročitam, ako nemate ništa protiv. Daleka obala. Mm. Sva ta hladna novembarska jutra u kojima siva boja tuče žutu, kad je lišće preteško za metlu, a proleće predaleko iza maštu, poželim da sam na dalekoj obali. Svi ti drndavi i dostavni kamioni sa pokvarenim auspuhom kraj radnje u kojima ima samo jedna kasa i u kojoj komšije sporo uzimaju kusur, povećavaju želju za dalekom obalom. Svi ti ljudi koji misle da sve znaju i to je jedino o čemu znaju da misle, kojima su uvek drugi krivi za sve, čije frustracije leči gol fudbalera, teraju me na daleku obalu. Svi ti satovi iz koje se sliva pesak i oni iz kojih izađe ptica da grakne, svi ti kalendari iz firmi naših roditelja misle da smo odavno zakasnili na trajekt koji plovi ka dalekoj obali. Ali ono što te kurve vremena ne znaju, ni onaj deda što čeka u onoj sporoj radnji, ono čemu žuto lišće tek sluti, jeste da sva bekstva žive u nama i da je daleka obala odavno naša. Hvala. Bravo. Ja bih da pitam. Izvolite. Čitam redovno tvoje tekstove u Politici subotom i čitao sam i ono kad si bio u Americi. Mm-hmm. Jer Austin beše grad. Austin, jeste. Da, i sećam se jedne fotografije sa terase tvoje kuće. Mm-hmm. Kakvi su tvoji utisci o Ameriki? O Ameriki. Moji utisci su fenomenalni. Austin i uopšte Texas su divni, ljudi su divni, ima mnogo... Austin je poznat po muzici, pre svega studentski grad, i mnogo koncerata ima. Gledao sam za 2,5 godine preko 100 koncerata i to mi je bio glavni utisak. I super je Amerika da je čovjek obiđe, da vidi sve, da upozna. Mnogo drugačije od ovde, kao druga planeta, kao što i pretpostavljate. A jesi bio samo recepcioner u hotelu ili drugo? Da, nisam bio recepcioner, nego sam radio u restoranu, u hotelu, kao brisu stolove, bukvalno, kad ljudi završe, ja obrišem sto. I to mi je bio jedini posao 2 godine. I onda je došla korona i onda sam ostao bez posla. Ja sam tamo otišao sa onom željom da dobijem zelenu kartu na lutriji. Da, kao to je isto vrlo zanimljivo, izvini sada, pošto ja sam ti si prva osoba koja... Da, to mi je nekoliko ljudi reklo da nije verovalo da to postoji. Da,
Može samo da objasniš ako mislim da neki možda ne znaju ništa. Pa, ono jednogodišnje, ono, možeš pošalješ na američku ambasadu na sajt sliku svoju, ime, prezime i to je to, kao da, i onda oni te kao izvuku, ja na to nisam mislio, nisam ni razmišljao o tom, zato sam i dobio, da sam se ložio, nikad me ne bi izvukli. I dobio sam i otišao da kao probam tamo da... Znao sam da ću morati da radim neke glupe poslove u početku, sa nadom da ću možda za neku godinu ipak raditi nešto što ja volim, bilo da je u vezi sa pisanjem ili sa muzikom. Ali mator sam bio kad sam otišao, 40 godina sam imao, i došla je korona i sve usporilo i po mojoj proceni trebalo je tamo da još bar 5-6 godina gulim neke krompire po kafanama, stvarno nisam mogao to više, već mi je bilo preko glave. A kad već imam izbor da ovde živim kako ja želim, po mojim pravilima, da pišem, puštam muziku, jezde ono zemlja kakva jeste i vode i kakvi je vode, ali ja uspevam tu da napravim neki svoj mikrosvet koji je ono nezavistan i onda, što kaže moj drugar, ti si ostvario američki san ovde. Od početka živiš u braći Jerković? Da. Od kada sam se rodio, da. Živao sam u braći Jerković tu kada sam se rodio i onda u Medakoviću sam živao nekih 15 godina. To je blizu kraj i onda sam se posle opet vratio na to isto mesto u Jerković, da. Hvala. Nema na čemu. Možda neko još. No to je posle kad se završi da ga smarate. Sad ga pitajte, da. Na prvu loptu, što preporučuješ za slušanje uz čitanje? Ja sam probao sa Death Heaven, neki post metal, ne ide. Znaš što, ja baš sad pričam sa prijateljem Milanom, kažemo kako ja u posljednje vreme najviše slušam ambient folk. Slide gitara i neke klavijature. I to mi je muzika koja mi je super i za čitanje, i za spavanje, i za sedenje, i slušanje muzike, i za sve živo. Tako da, ja kad pišem, inače pišem u tišini, nikad ne pišem uz muziku, ali, odnosno prozu, a pesme, to već može uz muziku. I takva muzika mi je uglavnom i išla kada sam pisao. Tako da, recimo, to preporučujem Pan American, Sas, i to sad, verovatno, da nabrajam, Bendra, svi ćete me gledati belo, ali ambient, ambient folk ili ambient amerikan. To je onako baš opušta muzika skroz. Ja to pustim na terasi i onda mi ide na repeat, ceo dan pada kiša i onda je to baš se super uklapa i onda ovaj komšija klinac pusti da autotune preko puta i ja ću u bazuku. Muzika u suštini mi je, svi me pitaju, ne svi, ali većina ljudi me pitala kao šta slušaš od muzike kad pišeš, stvarno ne mogu za prozu. Skroz, muzika je, slušam muziku, ode mi misa, ali onda je, zbog toga je ta ambientalna, instrumentalna najčešće. Ono što sam ja primetila koliko muzike ima u tvojim tekstovima je onoliko koliko te neka situacija ili emocija podseti na neku pesmu, pa eto je u tom možda kontekstu spomeneš. Jeste, a ima i ti tekstovi što piše za politiku, to je rubrika, se zove Pop Ćoše, i tu kao mora da ima neka muzika, to jest ja sam izabrao da ta ima muzika, ali u poslednje vreme sve manje ja tu pišem o muzici, a više o drugim stvarima. I činjenica da me u poslednjih godina manje me loži da pišem o muzici kao takvoj. Ima na internetu čovjek nađe sve što mu treba, a meni je zanimljivo tako da povežem sa dve rečenice neku stvar sa nekim događajem. A još mi je poseban gušt u politici da pišem ono što ne sme da se piše u politici. Kritika vlasti. Da. Pošto su oni meni jednom rekli, ja sam hteo da odim i oni su rekli zašto? Rekao, pa kao, cenzurisat ćete me. I oni su rekli, pobogu skoču, ko bi vas cenzurisao? Rekao, nećete? Neću. E, dobro. I onda sam... Koji urednik, te rubrike? Marija Đorđević. A ovo što putu u Rorde? Da. Kako se zove, i onda sam ja kao počeo da pišem sve hrabrije i ono, nikad me slovo jedno izbacili iz teksta u politici nisu, što je činjenica da je politika kakva jeste, ali to što mi nisu izbacili slovo, baš sam onako jako srećan i ponosan na to, jer, na primjer, neki drugi liberalni i mnogo mediji su me cenzurisali. I skroz je to malo onako, zato kažem malo pre, ništa nije crno-belo. Ništa nije crno-belo.
što to tvoja poezija i pokazuje, a uopšte u stvari to što pišeš. To. Neko još možda bi se... Zanima me da li ti je neko čitatelja, a da je subjekat svoje priče prišao i prepoznao sebe u tvojoj priči i kako je reakcija bila? Da, komšija ovaj preko puta. Nije se to desilo. Ne, nije se to desilo zato što ovaj... Pa ne znaju ti ljudi većinom, ni ne zna ni ko sam i da sam ih ja primetio, ali neki ruku na srce i ne postoje. Tako da, nije. Ljudi koji me poznaju, oni su neki koji sam pominjao u knjizi, oni me znaju, inače prepoznali su sami sebe, ali to su neki ljudi iz mog života. Ali ovako ti random koje ne znam, nije mi se to desilo. Pa da. Fora je što ja kad pišem, stvarno i to mi isto često ljudi pitaju da li si izmislio, jel se to stvarno desilo, da postoji taj čovjek i to. I ja potpuno razumem ljude što me to pitaju, mislim ljudi, kad vidiš mađioničar, uvek si upravo kako je to izveo, ne da se baš sad poredim sa mađioničarom. Ali je fora što... Baš je fora, nekad malo izmisliš, nekad malo nekad je sve istina, nekad je, nema pravila uopšte, ali jedino pravilo da kad se to pročita, da ti imaš utisak da to stvarno može negde baš tako da se desi. I to je to. Da, i čim te pitaju, znači da su to pomislili. Jesu te pitali konkretno, recimo, kada je Sneki ušla u tvoj studio? Ne znam da li su me pitali, da, pitali su me, ali da, to je istina, to je istina. To je istina. Sneki je ušla u radio aparat dok su išli Sonic Youth, ne mogu samo da setim koja pesma. Sneki je došla tu, živi u kraju, onda nešto prišla i pitala, to radio, vi puštete muziku vamo tamo, ja baš tu prolazim. Rekao jeste, da baba baš lepo i to, lepo, lepo i tako. Da, odlično. Eto, ja ću samo da spomenem... Čekajte, pitanja. Pošto si došao... Skoči nešto kasnije. Sad idemo ovom i pravim nešto na pamet. Daniel Kovač je bio, to znaš, pre par dana. Nikad, znamo se toliko godine, više nikad mi nije palo na pamet to da te pitam. Nisi nikad razmišljao o tome, ja ću ti čekati Daniel. Recimo, Nick Hornby je napravio tu saradnju sa Ben Folsom, vjerojatno sam slušao tu. Znam, znam. Znači, jedan onako čovjek iz obojice garda su, za one koji ne znaju, Nick Hornby je engleski pisac, Ben Folds je američki, ili tako, klavijaturista i autor muzički. I s obzirom da je Nick Hornby veliki fan rock'n'rolla i muzike, ne znam kako se njih dvojica spojili, Nick Hornby je napisao tekstove koje ovaj glas bio, napravili su takav album. Pala mi na pamet, nikad nisi razmišljao o tome da bi, recimo, to bilo strahovito zanimljivo. Meni, recimo, pala na pamet Daniel, recimo ti Daniel, to bi mi bila super kombinacija, ovako, da probate nešto tako. Pa, znaš šta, Daniel, prvo čovjek, on i piše i... Ne mora Daniel, mislim... Da, on super piše, ne treba mu moji tekstovi. A ja bi... Ben Folds super piše. Da, ali fora je kada bi, ja lično da nekoga cimam, nemam taj poriv. Kada bi neki muzičar mene cimao da on hoće da to... Pa možda da razmislim i to, ali nemam neku želju. Ja sam imao bendove ko Klinac gde sam ja pevao i pisao pesme i pevao, što na srpsku, što na englesku. I onda nekako... A i znaš šta, problem je što je činjenica da na ovim prostorima ja znam vas osmorom iz muzike koje cenim. To je isto malo problem. Tako da nisam mnogo o tome iskreno razmišljao. Da to bi isto neko pitao da li ovaj za vreme... Da li sam razmišljao da se na ove pesme napravi muzika baš za ove pesme iz zbirke? Ne, ovo mi nikako nije za to. Imam neku pesmu, imam nekoliko pesma na engleskom gdje bi mogla možda da ide neka muzika, gitara, refren i to, ali ovo ne, ovo je baš u meni ovo više nekako kao proza, nego poezija je samo po formi, ali to kao neka vrsta proza. Pa da. Jer meni je, kad sam bio klinac, meni kad kažeš pesma, neka poezija, meni u glavi Desanka Maksimović. Ovo baš nema mnogo veze s njom. Tako da kažem ti, nisam uopšte razmišljao o tome, vidiš. Ako kažem ti... Pa mi na pametu smišli, baš ono kao Daniel je bio tako... I znaš ko mi je pao Kole, recimo, isto? Nekako ste mi sličio sentimentete. E, a da znaš da bi... Ja, na primjer, kad je Kole u pitanju, obožavam njegovu muziku i volim njegov band, ali ako nešto mislim ja da njemu malo fali, tekstove.
Ovo, ali opet sad ja krcivam kola te kao materi ti pišem tekstove, malo je bez veze čovjek. Hoću ti, ali ja ću Eto, pa ako, ili imate još pitanja? Mislim, možemo mi ostati ovako u manjem nekom... Ima šanse da ponovo zaživi biskopedije? Uh-huh. Nema. Nema šanse zato što za to nema love, a ne mogu više Civan za... Mislim, jedan razlog je što nema love, a drugi razlog je što, ovo, iskreno, tu sam isto imao 50 gostiju i ja ne znam koliko bih više mogao da izvučem da zanimljivih ljudi sa kojima bih ja pričao. Nije da ih nema ovdje, ima ih, ali to je ipak presuši se u nekom periodu, a i isto moram da priznam da mi je malo... taj organizacioni deo me uvek smarao, da zoveš ljude, pitaš, pa ti otkaže, pa to. To kad bi neko radio za mene, bilo bi super. Ja samo dođem, ispričam šta imam i to i odem. Ali taj organizacioni deo je meni pakao, pošto sam ja inače vrlo neorganizovan, i onda uvek moraš da imaš onu rezervu ako ti jedan ispali ili nešto. Tako da... Mnogi su me isto pitali za TV, za podcast neki i to, pošto je to sad popularno, ali to me isto ne privlači. Jer uopšte razgovor sa ljudima ispred mikrofona i na radiju me slabo sad privlači, a kamoli ispred kamere. Ne Pravo volim te, kažem, kameri. tako da ne verujem iskreno, ne verujem. To bi isto i to možda kad bi došla neka suluda ponuda, neko došao i kaže meni gistropedija toliko dobra, hoću to opet, koliko reci, onda može. Evo, iskreno skoro. Isto važi za 5%. Isto važi za 5%. Ja sam, 5% emisija koju sam radio na B92, malo više od 6 meseci, 5% je bila moja emisija o pop muzici, samo o pop muzici. Gistro FM i još jedna skoča i kofer ploče. Imao sam 3 emisije u isto vreme na 92 na radiju i to je jedini period kad sam za 15 godina rada na radiju imao novac nekak. I volao sam tu emisiju dao i kačit ću sad skoro na Patreonu, ću da kačite stare epizode preko leta, a ta emisija 5%, inače, baš mi je super podsjetio, sad mogu pričati o tome 3 dana, to baš zanima ono malo ljudi i to je meni žao. Leonard Bernstein, onaj veliki američki kompozitor i dirigent, je oduševio se Beach Boysima krajem 60-ih, posebno Pet Soundsom, i onda je rekao kako je 95% muzike, 95% pop muzike čisto smeće, ali je 5% toliko dobro i divno da ono može da stoji u svaku umetnost na svetu. I to je isto ono što ja mislim o pop muzici, onda sam zato nazvao emisiju 5%. Znači, to su sumo jokot. Sakura. Ovo je na majici čovjek, ima muzičara kog baš. E, uz njega, na primjer, super ide čitanje ovog. Mnogo što da. Jeste, istina. Dobro. Ja bih iskoristila priliku sada da te podsjetim, mada si ti verovatno to zaboravio, ali publika, prijatelji sigurno ne znaju. 2015. godine si ti napisao tekst, mislim, za Vice ili Kako sam smršao 85 kilograma. I tada skočao, okej, pisao je i to naravno, ali nekako bar sam ja me, ono, muzika i gistro i to. I dolazi u biblioteku Bačko Gradište devojčica od 15 godina, Gabriela. Nije do tada bila član biblioteke. I dolazi i pita me da li imam pisca koji se zove Vladimir Skočević Skočko. I rekao, pisa, i ja sad tu pokušavam da dođem zapravo na koga mi je pisac. I onda ona kaže, odštampala je taj tvoj tekst i kao zanima, to se njoj jako svidelo, i zanima je da li imamo neke tvoje knjige i to, pa sam joj onda objasnila. Ja sam bi tada poslala poruku, pošto je meni to bilo onako sjajno. I eto, biblioteka će sada imati Skočka u fondu. Jer imaš telefon Gabriela, pozove. Da, Gabriela je otišla iz Srbije. Vidiš.
otišla iz Srbije. Pa dobro, doći će verovatno, će doći neke nove, kad nove napišem dobro, sledeći, da. Za jedno 5 godina kako sam smršao, 285 kilo. Pa ništa, hvala vam, eto, jel ti imaš nešto možda što bi pa želeo ne, da kažeš? Pa ne, hvala vam mnogo što ste došli, što ste posvetili vreme ovoj pričanju o ovoj mojoj knjizi, hvala što me slušate, pratite, razumete i što smo nekako svi naši. Da. Hvala vam. I ja vam se zahvaljujem. Pozivam vas da eto ostanete u, nadam se da skoče ima da, naravno, vremena naravno. Da porazgovarate. Ako sad hoće neko da mu potpišem knjigu, sve da, to, da. Naravno. Inače, da, knjige možete kupiti. Draga Jovana Iza je tamo zadužena. Po ceni od 800 dinara, pa izvolite, a možete da se fotkate sa skočom da. I da popričate, a mi ćemo i neko posluženje, nadam se, obezbediti. Hvala vam, a bit će muzike.